Ovo što vidite je naša sledeća gošća u studiju. Poreklo i genetski centar ovog psa nalazi se na Šar planini i široj okolini gde je tradicionalno štitio i čuvao stada od vukova i mrkih medveda. To je jedna od prvih registrovanih rasa pasa u svetu. Još 1939. godine pod službenim imenom Ilirski ovčar. Od 1957. dobija novo službeno ime koje važi i danas, Jugoslovenski ovčar Šarplaninac. Dugo vremena je zabranjivan izvoz Šarplaninaca iz Jugoslavije, prvi put su izvezeni u inostranstvo 1970. godine. Danas se ovi psi mogu naći u Americi, Francuskoj, Kanadi, ali su najzastupljeniji u zemljama bivše Jugoslavije. A sve ovo ne bismo možda ni pričali da nije jednog paše štenca koji je poklonjen predsjedniku Rusije Putinu, a njega je odgajio Dragan Ćulibrk iz Petrova Radina, koji je naš gost ovoga jutra. Dobro nam došli. Ali nije sam, kao što ste vidjeli, tu je i ova ženka koja još nema ime. Evo, mi se trudimo da joj možda dok gosti u jutarnjem programu damo neko ime, pa ćemo predloge posle da vam damo. Dobro jutro i dobro nam došli. Bolje vas našli. Dobro jutro. Želim da pozdravim sve gledalce jutarnjeg programa RTS-a. Izuzetno mi je čast što sam danas ovde sa vama i da možemo da predstavljamo Šarplaninca. Povod ste sami rekli, to je to, kako kažem, neizmjerna i čast i i sreća što se desilo da predsjednik Vučić, naravno sa svojim najbližim saradnicima, odabere pravi poklon za predsjednika Putina. To je od velikog značaja i za rasu Šarplaninac i za, da kažem, srpsku kinologiju i, kao kažem, negde velika stvar, jer Šarplaninac je jedan od retkih pravih srpskih brendova. Pored možda, recimo, što kažu ljudi, Šljivović ili tako nekih drugih, ali Šarplaninac zaista i to jeste, i on bi sad onako negde ovim, kako kažem, činom dobija baš na značaju, na popularnosti i ogroman je korak za samu rasu. Za samu rasu, i što kažete, i baš zato što jeste brend Srbije, možda sada svi onako malo više hoćemo da znamo o ovoj rasi i da se uputimo ako do sada nismo znali. Vi verovatno niste ni slutili da kada se oštenio paša, evo možemo ga videti na ekranu, možda prvi put vidimo Putina kako kleči upravo pred njim, da će vam doneti toliko medijske pažnje. Pa, ja iskreno, da, nisam, da kažem, ni ne slutio da to, eto, može biti toliko zanimljivo, ali negde to jeste ovako lepa tema, da kažem, vesela, kako kažem, psi su generalno kao kažem, ljubitelji pasa, naročito su oduševljeni ovim što se desilo, tako da sam ja možda se najbolje i ne snalazim u cijeloj toj popularnosti, što kaže, ali nije toliko to važno za mene koliko je to važno za samu rasu i za celu, eto kažem, srpsku ikinologiju. I nadamo se će ovim baš Šarplaninac dobiti na izuzetnom značaju, ne sad samo kod nas, nego i u svetu. Kako se ova devojka sada snalazi u studiju? Je li delovala u početku malo uplašeno, ali sad je tu kod vas na sigurnom? Pa oni su, vrlo brzo se oslobode, što kaže, jeste ovo za nju sve novo. Ona je prvi put imala i tu neku dužu vožnju dok smo dolazili do studija i studio je za nju novo i tako dalje, ali ona se lepo prilagođa. Dobro je što je ovde sad sedi, mirna je, da. Iako je zovu naše kolege sa strane da dođe, ona se ne pomera. Pa evo, verovatno, postoji razlika između, da kažem, urbanih Šarplaninaca, kojom verovatno ona pripada, i onih koji dan danas izvorno žive uz stada. U stvari, što je negde jeste njihov zadatak bio. Pa, njeni preci su isto uglavnom izvorni psi i to čak bliži preci, tako da velika razlika u suštini i ne sme da postoji. Šarplaninac je jedan jedini i on je vrlo precizno definisan standardom koji je napisao profesor Pavlović. To je jedan od najboljih standarda generalno, kad se uzme u obzir svi standardi svih rasa, je li do detalja opisano kako Šarplaninac treba da izgleda, i danas je situacija takva da je on sve, kao kažem, negde bolji i sve bliži tom standardu. Imate mnogo odgajivača koji, već sad ja bih rekao, možda između 100 i 200 onako vrhunskih znalaca koji to
rade na pravi način i Šarplaninca su sad onako prilično poistovetili sa standardom, tako da, da on je jedan jedini, nema tu da kažem neke presudne razlike. Između urbanog i seoskog, da. Što je dobro. A imali smo pre sat vremena ili malo više ovde u studiju goste koji su nam pričali o vukovima. Da. U Srbiji Šarplaninci i vukovima dođu kao neki prirodni neprijatelji. Šta se dešava u situaciji kada se sretno? Da li je bilo takvih? Pa Šarplaninac, on je, kako kažem, odan svom gospodaru i štiti da kažem, njegovo, kako kažem, imanje ili stado ili već posjed po cenu života, tako i od vuka i od medveda i brojne su i legende ispričane o takvim situacijama kad su se sreli, jel, Šarplaninac i vuk ili Šarplaninac. Tu, kako kažem, Šarplaninac i ne posustaje, da kažem, on ide po cenu života u tu neku odbranu svog stada koje mu je povereno. U prirodi su oni, da kažem, dosta usmereni tamo jedini na drugih, tako da se dešavalo čak i u nekim situacijama da se te priče postoje, da se i da postoji malo i vučije krvi kod Šarplaninaca na planini, da se i takve su se stvari dešavale, tako da negde oni jesu i protivnici, ali u nekim situacijama su se... Ali se dese neke drugačije priče. Da. Koliko godina se vi bavite uzgojem Šarplaninaca? Pa, od 92. sam nabavio svoje prva dva Šarplaninca. Eto, to je sad, znači, već 27. puna 27. godina, ovako, negde velika ljubav, veliko interesovanje, entuzijazam prema toj rasi, prema kinologiji generalno, što ja volim da kažem, neko voli lov, neko ribolov, ali eto, meni je pasija kinologija i jedan hobi dugi niz godina i da kažem uvek sam želeo da to radim na maksimalno moguće što kvalitetniji način, tako da negde je to prepoznato, da kažem, i u tim krugovima ja jesam poznat, ali evo povodom ovog događaja sad sam i šire poznat, tako da. Očekujete li da će možda i cela rasa sada postati popularnije i traženija? Kako da ne, pa to je velika stvar za rasu, kažem, ne sad samo za mene kao jednog od odgivača, nego da kažem, i moram da istaknem da za stvaranje recimo paše nisam samo zaslužan ja, nego tu postoje, da kažem, brojni psi, vrhunski primerci koje su negde u poreklu pašinom koje nisam ja sam stvorio, ali kako idete dalje, to su sve vrhunski psi, ove primerci, ove rase, tako da... Komu je dao ime Paša? Pa Paša je došlo na predlog, ja negde moje, da predsednika Vučića, jeli, i najbližih njegovih saradnika, tako znači, da znači nije imao ime pre? Nije, generalno, ja kako kažem, vlasnicima prepuštam da oni odaberu ime za svog psa. U kakvim uslovima je bolje za njih da žive, pretpostavljamo, na otvorenom, je li tako? Jeste, za njih je potrebno, da kažem, veći prostor, neko dvorište i manje, ako su boksovima, da pomogućno što veći boksovi ispusti, priroda je, da kažem, planina, njihovo prirodno okruženje, to su im idealni uslovi. Tako da dešavalo se da neki psi idu i u takvo okruženje kod ljudi koji imaju možda veća i prostranstva i nisu psi za stan, nisu da ima i takvih primjera da i u stanu se prilagode. Šarplaninci su jako privrženi ljudima, kažu i deci, da su nastrojeni nekako zaštitnički prema deci. Da, oni su prema porodici, da kažem, generalno vrlo zaštitnički nastrojeni i prema svim, da kažem, živim bićima koji žive u domaćinstvu, oni tačno prepoznaju koje domaća životinja je tu živi, stanuje, da li je to mačka naša ili na komšijsku mačku reaguje, na našu ne. A decu obožavaju, deca, mislim, izuzetno su tolerantni i na decu i na to što ih maze i što ih čupaju neka deca i bukvalno neće odreagovati. Oni raspoznaju jako dobro raspoznaju pretnju, jako dobro raspoznaju igru. Makar bila i gruba, jel, kad je o deci reč. A koliko veliki mogu da porastu? Koji su im? Mužjaci idu do nekih, po standardu je 45 kg radna kondicija, ali neka izložbena 50 do 55 kg, onako neki maksimum. Obično ljudima oni deluju mnogo veći i teži zbog njihove dlake, ali je realno to neka najoptimalna, što kaže, težina negde oko 50 kg, recimo za mužijaka, za odraslog mužijaka. Koliko jedu dnevno?
Pa, oni nisu zahtjevna rasa s obzirom da kažem eto kakvom su okruženju odrastali, da su oni tamo navikli na oskudne uslove što se tiče ishrane i tako da im je to negdje ostalo ovako u navici čak i kad dođu u naše okruženje, tako da ne jedu recimo mnogo više ni od recimo nekih drugih rasa, tako da s te strane i nisu izbirljivi psi, tako da može sve prihvataju kao hranu, tako da zahvalni su te strane i još što treba reći da su oni otporna rasa, nisu podložni mnogo ni bolestima, ali je stara rasa koja je vekovima, što kaže, građena i imaju izuzetno dobar imunitet. I taj genetski kod im je, boga mi, jak. Evo, zaspala je ovako ženka u ovoj priči, sad onako polako otvara oči, moram da kažem da je obeležila teritoriju kad je reč o našem studiju. A ništa, onda ostavljamo budućem vlasniku ove ženke da joj da ime. Ja sam se ponadala da ćemo mi da krstimo, ali šta da se radi. Dobro, smisli se nešto. Hvala vam što ste došli. Kažete da ste jedva stigli zbog vremenskih uslova. Želimo vam bezbedniji povratak, pa se vidimo drugom prilikom. Hvala i vama puno.